Мизрахи и Рафаэли има лул комбинују. Ударац Рафаэлија, а Белес не успио ово лопту да прихвати. Сада ударац. И ево гола за екипу Тодор 5 БУ тима. Мислим да је стрилац Ћошћански. У последњем минуту меча, ако не и у последњим секундама. Само да видимо да ли је то Ћошћански или Бита. Ипак, да, да, са бројем 8 Ћошћански. David Ćošćanski donosi plasman u